Planinarsko društvo Preslav iz Niša osvojilo je ovih dana 2 vrha u Bugarskoj, na planini Vitoša i vrh Musala na planini Rila. U akciji je učestvovalo 80 planinara iz Srbije i Bugarske, a među njima su neki u poodmaklim godinama, ali i veoma mladi planinari koji su uspeli da rame uz rame sa onima koji se godinama penju na vrhove, stignu do najvišeg vrha u ovom delu Evrope, do Musale. Vili Cvetković je jedan od najstarijih, a Irina Jeremić, najmlađa planinarka među učesnicima. I vi ste, gospodine Cvetkoviću, kao jedan od najstarijih planinara uspeli da osvojite vrh Balkana. Je li bilo naporno? Pa bilo je naporno, ali klub je sve učinio da izvršimo dobru pripremu za to, tako da smo veoma spremni otišli da osvojimo i taj vrh. Kako je to izgledalo penjati se na Musalu? Kako je tekao taj put? Kako ste vi to podneli? Musala je veličanstvena, naročito u toku prepodneva. Presvučena je izmaglicom i onda se nazire se vrh. Ne vidi se jasno, ali se nazire. Tako da smo jednog trenutka tražili da nam gospodin Dokman objasni gde se nalazi u stvari. Mislim da o tome postoji i kraći film, kraći video zapis. Malo što smo se šalili, rekao ste da se planinarenjem bavite 40 godina sa prekidom od 39, znači, iako ste među najstarijima, vi ste zapravo tazi planinar, a uspeli ste to što ste... Zašto ste krenuli da to radite u poznijim godinama? Pa, to je čudna pojava, verovatno, u ovom uzrastu. Dolazi do toga da čovjek jednostavno hoće da nadoknadi sve propušteno u životu. Ja sam, na primjer, kao rođeni Nišlija, maštao o tome da osvojim vrh Trem, koji sam sa čežnjom dugi niz godina gledao i nikako nisam došao do toga da ga osvojim. I tek pretprošle godine sam odlučio da se aktiviram, priključio sam se klubu i popeo se prvi put na Trem, pa posle i drugi, i treći, i više puta sam već bio na Tremu i u zimskom periodu i u letnjem. Kažu oni koji se bave planinarenjem da nije, jeste lepo to osvojiti neki vrh, istići do vrha, ali pored toga u planinarenju ima i još niz drugih lepota. Da, tu spada i druženje, tu se gaje lepi međuljudski odnosi, atmosfera je veoma opuštena uz prirodne lepote, lepo je družiti se na planinama. Šta se vama najviše dopada? U kom smislu mislite? Pa u planinarenju. A u planinarenju? U planinarenju mi se najviše dopada taj izazov, ta trema koja vlada čovekom dok se ne popne na željeni vrh. Popeli ste se na željeni Trem, popeli ste se na Musalu, a gde ćemo sada? Pa, nadam se sledeće bi trebalo da bude Elbrus. A, koliko ti imaš godina? 6,5. 6,5 i popela si se na Musalu. Kako, Irina, ali to nije bilo teško? Aj, pričaj mi malo. Pa malo je bilo teško, ali sam uspela. Šta ti je bilo najteže kad ste se penjali? Pa kad smo bili na kao kamenje. Aha. I onda mora rukama, pretpostavljam, a? Da, to je bilo malo teško i... Kaži ti meni, zašto si ti odlučila da budeš planinar i da se baviš planinarenjem? Pa dopalo mi se. Gde ti se, dušo, dopalo? Koga si videla? Pa prvo me je tetka vodila u pećinu, pa mi se tad dopalo. I onda si odlučila da se penješ. Da. A kad si se popela na taj vrh, kako je gore izgledalo? Pričaj mi malo, kako si ti to doživela? Pa lepo. I lep je bio pogled i sve.
Je li bilo još dece pored tebe, tako mlađih? Ne, Nije. ne. Ti si među najmlađima i jedina bila. Da. A su ti pomagali ovi stariji kad tako priškripi nešto? Pa da, malo. Tek ćeš sada da kreneš u školu, a hoćeš li u nastavku da se baviš planinarenjem? Da. Vitoša je planina duga 19 km, široka 17. Najviša tačka planine je 2290 metara, dok je 10 vrhova preko 2000 metara visine. Vitoša je jedan od simbola Sofije i najlepše mesto za planinarenje i alpinizam. Osim toga, Vitoša je najstariji park prirode na Balkanu, a Musalu nazivaju krovom Balkana, zato što je najviši vrh Balkana i planine Rile. Visoka je 2925 metara. Ime potiče od reči Musalah, što znači bliže Alahu, i ovaj naziv datira iz vremena turske vladavine. I tu su se ovi naši planinari popeli, uključujući i malu Irinu, koja će, imajući u vidu da je stara svega 6,5 godina, osvojiti ko zna još koje vrhove. Popevši se na vrh Musale, Irina je dobila prvu nagradu, iako joj niko zvanično nije dodelio. Dajemo joj mi, koji se divimo njenoj upornosti, snazi i želji u godinama u kojima se njeni vršnjaci ne upuštaju u ovako komplikovane poduhvate.